Marko, moram da priznam da je teško igrati ovakve utakmice. Teško je podići, da tako kažem, onu energiju koju vi imate, 88-60, a da si hteo moglo da bude i 40 razlike. Ono što je najvažnije je da smo dobili. Bio ovo jači trening. Tako je bio malo jači trening, da kažem, mi smo utakmicu prelomili i da kažem još u slučionicu na početku gde smo bili rešeni čvrsto da izađemo od prve četvrtine da pokažemo šta znamo i veliku energiju pokazali, podigli veliku razliku, napravili, pokušao da kalkulišem sa minutažom, da kažem da bi bili svi razigrani, svi su igrali, svi su postigli poen, tako da to što nam je bio cilj za ovu utakmicu, znači to smo ostvarili da se što više igrača razigri. Ono što je važno to je da ovakve mečeve, naravno je lako dobiti, ali je teško podići igrače, inspirisati ih, jer gledao sam bile šala na klupi kada su neki postizali koševe. Ovo je meč koji, iskren da budem, sam jedva čekao da se završi. Iskren da budem, ja sam želeo da potraje meč da bi bilo, da bi se razigrali još neko igrač, ali imamo dve naredna teška jedno gostovanje, jedno kod kuće, dve naredne teške utakmice, da kažem, i treba će nam što više igrača u rosteru, pa smo zbog toga i želeo da igramo što više. Međutim, unapred dobijene utakmice su teške utakmice, strahovali smo pomalo, znali smo da smo mnogo kvalitetni i za više razliku nego što je na semaforu, ali smo strahovali da ne podcenimo protivnika, tako da to nismo učinili danas. Marko, 88-60, šta ćemo više? Čestitam. Ne treba ništa, hvala.